Celo selo okupilo se da vidi da li moguće da je to stajalo na krovu. Porodica Oristano sa Sardinije doživjela je veoma neprijatno iznenađenje kada im je na krov iz vazduha palo skoro 9 kg nedozvoljene substance. Vlasnici kući sedeli su u njoj kada su čuli da je nešto tresnulo na krov. Skočili su sa sofa kao opareni, a onda su na krovu primetili kesu sa belim sadržajem. Dok su svi ostali žitelji sela Baratić i San Pietro okupili oko njihove kuće, čudeći se zbog prizora, policija uspela da identifikuje ko je iz aviona bacio na kuću. Ispostavilo se da reč o instruktoru letenja 28-godišnjem Francesco Ricu, koje je trebalo da kesu odnese na drugu lokaciju, ali mu je iz neutvrđenih razloga ispala iz aviona i pala na kuću. Policija tokom uviđaja zaključila da bi supstanca na ulici mogla da vredi oko 8 miliona evra. Avion je poleteo sa aerodroma Urbe u Rimu, ali slučajno nestao sa radara dok je letao iznad Sardinije. Spekuliše se da je upravo na tlu tog ostrva Rico planirao da sleti i uruči pakete sa supstancama kome je trebalo. Rico je uhapšen i otkriveno je da je prvi put ovo radi u životu.